Pokušavam nekoliko dana da vas pronađem. Vaši ljudi ovde rade i Piroćance naravno interesuje o kakvim se radovima radi. Ono što smo saznali to je, a to već mi znamo, da Piro datira iz nekih davnih vremena rimskog doba. I ovaj zid to potvrđuje. Pa evo, mi smo tu već nekih desetak dana i po meni imamo vrlo zanimljive rezultate. Naime, iskopali smo jedan veoma, veoma dugačak ogradni zid neke dužine nekih 85 metara koji skreće u onoj zoni iza mene. Što znači da je bio ograđen neki prostor, najverovatnije se radi o prostoru neke veće farme ili već nekog distributivnog centra onog doba. Takve primere sam ja inače imao prilike da vidim recimo na Medijani sa tako masivnim ogradnim zidovima i to ništa nije čudno, to nije sad karakteristično samo za Pirot. Ali je zanimljivo da smo to uspeli da otkrijemo. Sve ovo ostalo što smo pokušavali, jednostavno voda nam nije dozvolila. Znači, da, u svim tim sondama, da, u svim sondama gde smo očekivali arhitekturu, voda se vrlo brzo pojavila, tu gde su trebali da budu zidovi, oni se nalaze, ako ih uopšte ima, znači tek na nekih metar ispod tog nivoa odakle je počela da se javlja voda. Ispumpavanje i sve to uopšte to, u ovakvim uslovima to ne dolazi u obzir, jednostavno je to nemoguća misija da vi po blatu kopate. Ali ovo što smo pronašli je prilično značajno i sada već može da se stvori jedna ozbiljna priča o tome kako je Turres mogao da izgleda. Ovo se ne nalazi u okviru bedema, ovo je van bedema. Po arhitekturi, načinu kako su pravili ovaj ogradni zid, najverovatnije da se radi o objektu nastalom krajem 4. veka, to je već baš kasna antika. I to je jedan, eto tako, lep podatak. Keramika koju smo isto izvukli, daće nam još dosta tih podataka sa kojima ćemo moći da na kraju napravimo priču o tome šta je eventualno ovde moglo da bude. Piros leži, da tako kažem, na nekim rimskim zidinama, na nekom životu iz drugog, trećeg, četvrtog veka. Iskopane su i bazilika i našli se tamo kod parka još dosta toga i ovde onaj crkveni deo. Da li tehnološke, vremenske, istorijske veze jedno sa drugim ima ili je to kako se razvijao Turres, to se događalo? Pa, Turres je zanimljiv po tome što i uopšte sve ono što se dešavalo pre sadašnjeg savremenog Pirota, da on nema takozvanu vertikalnu stratigrafiju. Znači, grad, prethodni grad, nad prethodnim gradom nije stvaran novi grad, osim u slučaju savremenog Pirota. Ovo sad, da. Tako je. Znači, antički Pirot je u okviru gradske četvrti, a vizantijski Pirot, to je Turres, je u okviru Sarlaha. Srednjovekovni je Momčilov grad. Znači, svako vreme je imalo svoje novo utvrđenje. Da. Za razliku recimo nekih drugih gradova, recimo tipa Niša, gde vi imate, na istom mestu su od antike pa do današnjeg dana, mislim, do Turaka, znate kako je tvrđava Niška. A ovde drugačiji slučaj, ovde znači to išlo po horizontali, tako da, eto, možemo na neki način da sagledamo i razvoj Turresa i šta se dešavalo u ono davno doba i eto. Ako bi locirali sve to, ovaj Pazar, ono je dole... Pa ne, gledajte, ne može tako. Da vam objasnim. U ovom kraju ili ne? Ne, moramo da vam objasnim. Suviše je malo pronađeno da bismo mogli na osnovu toga da stvorimo sliku. Mi sada, znate kako se kaže, mi sada od drveta ne vidimo šumu. Jer je to suviše malo. Da bi mogle da se daju bilo kakvi zaključci konačni. Arheologija je takva, to će neki drugi istraživači da daju
još neke objašnjenja, pa opet neki drugi istraživači malo više. Za arheologiju treba vreme i treba naravno posebni uslovi da se to dogodi. Evo primjera ovoga. Da nije rađeno to što su krenuli da rade, da, ovo se nikada ne bi videlo. Da. Mislim. Upravo to. To je to. E sad, s druge strane, sve je okolo izgrađeno. Pitanje šta su sve tokom izgradnje, tako je, ispod građenjem tih kuća, to niko nikada nije ni prijavio da bismo mi sada mogli da stvorimo sliku. I sada mi samo na osnovu nekakvih samo slučajnih nalaza tipa i ovog zida, mislim, ok, možda je impresivno delo da imate zid od 85 metara, ali ja imam samo jednu stranu. Jednu stranu prostora. Da. A gde je sad taj prostor? Mislim, koliko to taj, gde je sad to, šta sad? Mislim, samo da on sad ide verovatno ispod Maksija, pa tu se lomi, pa ide tamo na onu stranu. Mislim, ali šta je moglo to... A ono tamo podno Sarlaka, ili ima veze sa ovim ili... Ne, nikakve. To je drugog doba. To je potpuno drugo doba. Da. Ono je tamo šesti vek, ovo je četvrti vek. E sad, praktično pitanje na kraju. Ovde se već mesec dana jače. Ne, ovde sam 10 dana. Ne, sve ukupno, kad je počelo ovo da se gradi... Ma, to je mnogo više, ja mislim od oktobra meseca. Ne, od oktobra meseca. Sad ste ovo pronašli. Tako je. I vi ćete odavde izvući informacije. Tako je. Pretpostavljam i možda nešto od materijala. Dobro. I šta posle toga? Pa ništa, mi ćemo znači, to sve da dokumentujemo crtežima, fotografijama. Da, znate kako, mislim, ipak taj zid ne zavređuje prezentaciju. Nije to baš takvog kvaliteta. Da, ispred Maksija dosta. A to je nešto drugo. Da. Ispred Maksija je objekat. Dobro. Mislim, pričamo potpuno različitim. Pa i ovo je nekakav... Pa, gledajte, ogradni zid i zidovi ispred Maksija je drastična razlika. Znači, faktički, ako je i bilo objekata, oni su bili unutar tog prostora. E sad, srećna okolnost je da izgradnjom ovog kompleksa neće biti ugroženi ostaci ispod zemlje. Jer način kako se ovde zida sa stubovima, samcima, bez podrumskih prostorija, faktički vam daje šansu da u nekom dalekoj budućnosti neko nekada, ako se bude radilo, moći da istražuje dalje. Znate šta kažu, Italijani ili neki drugi, negde nađu kamen iz prošlosti i od toga naprave čudo, ne posete može. I tako da. Prvo, mi živimo u Srbiji, ne živimo u Italiji. Mi živimo u Srbiji, zato sam vas to pitao. Pa mislim, kako, da li vi znate koliko još ima lokaliteta po Srbiji koji su potpuno zanemareni, mislim. Arheologija je skupa nauka. Ona zahteva mnogo para, i kod prezentacije, samo istraživanje to nije puno, ali prezentacije su užasne. Međutim, građevinci vas ne vole. Pa, naravno. Znate kako, to vam je sve stvar dobre volje i dogovora. Da ja smatram da ovaj zid zavređuje prezentaciju, sigurno bi se potrudio da sa izvođačima... Jel vam Pirot dao zeleno svetlo, da, odnosno vetar u leđa da sve ovo radite? Grad Pirot, ljudi su bili zainteresovani. Pa znate šta, mislim, ovo je privatna inicijativa. Ovde grad ne može ni da stoji iza toga, mislim. Dobro, ali je važno da se zna iz kog perioda mi postojimo, gde je naša istorija. Pa dobro, šta da vam kažem, mislim, svako mesto ima deo te prošlosti, mislim. Evo, taj susedni gradić koji u sadašnje doba ne može da se meri sa vašim gradom, Bela Palanka, je u antičko doba bio potpuno, mislim, vi ste bili periferija. I, mislim, ne vi, nego Tures. Jednostavno nije predstavljao, nije bio grad takvu značaj kao što je bila Remisijana. A evo šta se dogodilo. Znači, u 20. veku Palanka je jedna mala opštinica sa veoma malim brojem stanovnika i vi menja. Pirot, tako je, i vi Pirot, industrijski grad, jedan faktički nosilac u ovom delu Srbije razvoja, ali tako nije bilo u Antici. Eto, oni imaju to, pa opet nisu se baš nešto posebno potrudili. Dobro, ali da prezentuju. Nama je samo saznanje da postoji. Evo ovako, vi ste dosta, što se tiče Pirota, ja smatram da je on krenuo i uradio jedan veliki korak u prezentaciji
onoga što je bilo. Pre svega mislim na bedeme koji su se pronašli u parku. Onda ovo što se desilo kod Maksija. Verovatno će u nekom doglednom periodu biti razgovora... Sad ćemo sređivati i trgavu. Da, nego sad teo nešto drugo da kažem. Biti razgovora na duge staze, naravno, jer to je vrlo skup i obiman posao, da pokušamo da rekonstruišemo ostatke bazilike. I to je ono što možete da prezentujete. To jeste malo, ali je dovoljno za prezentaciju ove jedne sredine koja je bila u antičko doba. Ovo što smo mi pronašli je više značajno za nauku. Razumete? Da. Ono nema takve arhitektonske elemente kojim bi ja prezentovao i da kažem, mislim, ok, ajde da ide po dijagonali i u nekom drugom popločanju. Postoji to, mislim, to se radi. Da recimo ako se ovde popločava u određenim zonama, vi sada to drugom bojom popločate i na taj način označite da se ispod toga nalazi zid, mislim. To može da se uradi, to je najmanji problem, to je samo stvar dogovora sa investitorima, da eto tako malo imaju šareniju sredinu u kojoj će da bude. S obzirom na ispričanu priču i s obzirom na našu istoriju, verujem da ćete često dolaziti u Pirot. Pa ne znam, to sve je stvar investicija. Više se ne radi arheologija tako što vam država da novac, pa ćete vi da krenete da kopate. Nema više toga. Mislim, zadnji novac koji je dobijen, to je za istraživanje... A ko finansira ovo? Pa ti ljudi koji su vlasnici ovog placa. Ne, ovo iskopine. Pa oni. Oni? Pa naravno. Pa to je po zakonu je tako. Znači, ko je vlasnik imanja, iako investitor faktički objekta, on finansira istraživanje. Tako da... Eto, kao što je u parku investitor bila opština, pa su oni dali novac za istraživanja, tako i ovde, znači, neko je vlasnik ovoga i taj neko finansira to. Kad završavate posle? Pa za dva dana. To do subote ćemo da... I onda? I onda oni nastavljaju da rade svoje. I onda trpamo? Pa mislim, gledajte, nije baš to tako tragično kao što... Vi predstavljate... Ne, čisto tehnički govor. Pogledaj, ja mislim, što se nas tiče arheologa, mi ćemo da uradimo krajnje profesionalno sve ono što treba da se uradi. Odnećete podatke koje su potrebne. Tako je, mislim, crteže sve, imaćemo sve precizno izmereno. A posle toga, pa mislim, to je život. Život ide dalje. Da, mnogo hvala vam ruka. Doviđenja. Hvala i vam. Možete u nekoj drugoj prilici, kad budemo našli nešto... Da, daće Bog. Da, hvala puno. Doviđenja. Ajmo, Gorane, ajmo.